Dan, otvori ovu. Dobar dan, gledaoci. Ovaj, znate kako, ovaj, ja bi rešavao to, rekao možda neke zamerke, mada u suštini mi ništa ne smeta, da su ljudi konstruktivni i da može to da se reši. Sad ja kažem, smeta mi kod tebe to i to, i ti kažeš pa dobro, Miki, ima smisla, i onda pričamo o tome na normalan način, da se ne svađamo. A ovo da se svađam na silu, meni kad stigne to rešite, poručite probleme, to mi je kome šta smeta, kao da mi stigne, aj sad svađaj se Miki na silu. Ja to ne mogu. Kome imam šta ja kažem i van sastanka, tako da nemam potrebe da govorim ljudima za ovim sastancima na silu, koji ima i meni šta da kažu, nek mi kaže sa strane, nema potrebe da čekam ovaj sastanak. Da, u suštini... Evo, u suštini prema meni su svi ljudi korektni. Ja se trudim koliko mogu, gledam da izbegavam ljude, sicam svega. Najradije bi... Otišao kući. Da! Ali ovaj, tu sam. Ako vam trebam vakav, tu sam. Ako vam ne trebam, puštajte me. Ali stvarno sad, na primjer, ništa, nešto veliko da mi smeta. Ali sad kad bi mi nešto smetalo, sad kad bi ja prigovorio, na primjer, lupam, evo, Mateji, to bi odmah kao šta nja um. Da li misliš da nekom zauzima pogrešne postupke? Da se loše ponaša ili tako? Pa da, ali svi koji se pogrešno ponašaju, ponašaju se uglavnom sebi, rade loše. Svi ljudi koji greše, niko nama lično ništa nije uradio. Ni Dalila, ni Car, Mensur, Milica, Dejan, ali svi ljudi koji su u parima, koji su grešili, grešili za sebe. Meni ne smeta. Ali ono... Što si javio, Miki? Pa da kažem, da vide ljudi da ne spavam. Sve Bože. Ovaj, znaš, većina ljudi koji imaju ovde probleme i koji su... Pa da nije njih, šta bi mi radili u realitiju, realno? Pa je li tako? Jeste da oni su loši, jer su loši za sebe, sebi sjebali. Zaboravio sam rekao Osmakšić, ti i Viki. Slobodno ne smiješ napominjati Viki, ne znači da mi više ne smiješ uzeti u usta nakon onog slučaja. Ne znam. Stvarno me ne vidim da me iko nešto, znaš, kaže, ja zašto ne učestvujem na ovim porodičnim sastancima? Jer kad imam problem, ja kažem pre sastanka i ti meni odgovore i to i ja posle opet s njima lepo, jebi ga, bilo prošlo, živimo ovde zajedno. Nemam, ne. On je retardiran, ovaj, okej. Heavy metal band osnivaju. Tako da, hvala, evo ja sad ću da napustim, a vi se svađajte kao kerovi. Hvala, Miki. A pokušajte, moj savjet je, da pokušate da rešite s kim imate problem, ko vam smeta. I ti da mu to kažeš, da kaže, pa dobro, možda imat ću u vidu, pa ću možda ispraviti to ako ti to smeta, da ti to ovaj, kao, da ne radim ili tako. Pokušajte stvarno da rešite probleme. Ajde, pa ću ti javiti ja poslije da smo uspeli ili nismo. Eto, da rešim. Bebice, ili imaš ti možda neke probleme pored? Nikakve, jel? Da pozdravim suprugu. Da, normalno. Pozdravljam moju suprugu, moju porodicu, ljubi dete. Pošalji te pirinčane galete i nudle i ništa više. I može one, pošto sam se vratio na toj treninge, one zdrave čokoladice bez šećera što daju snagu. Hvala, doviđenja, prijatno. Hvala, Miki, dođi. Hvala, ovako, Miki, Mićo, samo sekundu. Mima? Mima? Ajde. Bebica nema problema, pa... Dobro, to je njegova. Na njemu je da će nešto da kaže ili neće. Izvijem, Maro, pitam. Jel tebe Bebica pitao da ga staviš u izolaciju sa Marijanom? Samo malo. Aj, reci, jel jesi? Ne, rekao mi je sa bilo kim samo da ga stavim i onda bi je rekao može sa Marijanom i je reto... Opa, makice! Evo, ome zanima! Zato sam ih ja i podigao. Najda da ima priča. Zato sam ih ja i podigao. Ome zanima. Ima! O, Marijana! Rekao je, Karis, kako ti ja rekao da sam... Da budete jedina pozivom da vam je biti u kim. Ne čujem te, ne čujem te. Žavolčiću, žavolčiću. Rekao je, Karis... Čekaj, čekaj.
Rekao sam da me stavi izolaciju. Čekajte, čekajte, priča čovjek. Bebica. Rekao je nebitno s kim, ja sam rekao nebitno s kim, samo da ne budem ovdje gore u sobi. Nebitno s kima možeš Marijanom kao. To me je samo interesovalo. Neke sa srećom, makice. Aj, Milo, molim te, brate, priča, imaš probleme neki? Dobar dan, pa da, ja imam probleme sa svojom drugaricom, bivšom Sanjom. E, to da ajde, čujem. Koja je ovaj... Sad pričaj dok je nema, udri. Sanja! Tu je, ona čuje. Da je sačekamo? Ajde, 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 samo ti pričaj to. Stani na vrata ovdje. Ti mi pričaj, ti čujem. Ajde, ajde. Na vrata ovdje da te čuje. Sada da vidim kad će. E, ljudi! Sanja! Ajde. Sanja se. Nisu je glasnije, lebac. Ajde. Okej, okay, pa da, imam problem sa Sanjom, gdje je ona malo pre u svađi sa Grujem njemu izgovorila kako njegova devojka ima neke bolesti, da ja imam problem sa kožom, sa licem. Ne znam na šta je ona aludirala. Svake bolesti na koje on me nije aludirao, ja sam rekla ima tvoja devojka, pa ako si ti njegova devojka imaš ti. Ja nemam, ona ima šest različitih bolesti, tako si rekla. Tvoju devojku. Koja grupa, treća? Pa me zanima zašto ima. Ima problem sa kosom, s kurim očima, sa kožom, a ja ne znam kakav ja imam problem i odakle njemu da imam. Što je kod mene? To nije tako delovalo, meni je to delovalo kao da je ona aludirala na nešto drugo. Da, mislim, smatram da je ona aludirala tu na nešto drugo, pa želim. Ako je Gruja aludirao na nešto drugo, onda sam aludirala i ja. Pa ja sam ti rekao što sklanjaš Petra od mene. A ko meni kaže, ima, beži od mene, ne diraj mi hranu, imaš zarazne bolesti, a ja sam krenula da pokažem Gozi da u ormaru drži hranu. To je ovo meni ovo. I onda kažeš ti njemu to neka devojci od koje uzimaš kupaći kosti, ima one bolesti. I ona uzima od mene garderobu koju ja i poklonim. Kad nije pojento u garderobi, nego šta će kupaći kosti od bolesne osobe? Šta? Šta će ti od bolesne osobe ako aludiraš na bolesti, kupaći kosti? Molim? To je njegov problem. Jeste, znači kažeš Gruj, ti si bolestan, ti si ovakav, ti si nakav. Šta uzimaš, kažem ti, nije poenta da deliš garderobu, nego što uzimaš garderobu od, od bolesne ako ludiraš na ne. Izvređa je uvijek najgore i onda sa strane kao cici, mici, mi smo drugarice. Ako, imaš tako, naš, ono, prozivaš je nešto, da, problem s kožom, ovo, ono. Da, ne znam zašto, Sanja, ima tu potrebu samo. Ružno je, evo. Pa, ja sam poklonila taj kupać, ali sam ga jako rizala. Ma, ružno je, Sanja. Ja od drugog ne bih vidjela. Ružno je, razumeš? Svađaj s njom, ali ružno reći nekom ja. Pritom vas dve... Ja sam nisam ni svađala, pritom, nego sam se svađala sa njim. Ti si se njoj, brate, što ste mirao, ona ti nije užimala ustanicu obraćala. Ja nemam potrebu da se svađaš sa njim, ne znam zašto moraš da probaš. Ja nemam potrebu da se svađam sa njim, ja sam rekla u garderoberu, Gruja drži hranu. A još reći ćete žinu, ko što ste vas dve najbolje drugarice iz spodnog sveta. Ne, počeo si prvo ima mrave, pa kao mamo. E, pa upravo zbog toga sam i podigao Mimu, jer je pričala o prostituciji. Kako je ona prostitutka? Dobro, ja sam nju vrijeđala ja zato što je ona iznala. Ja sam rekao da je ona kurva i after devojka, onda je ona rekla na to prostitutka. Vidi ga ovaj advokat, ja. Ti si stvarno se... Da, ja jesam. Da... Ovo su ženske probleme. Dobro, mi ovdje kažemo svašta, ali ovaj... Hoću ne, ovdje ne kažemo svašta. Pa ti si rekla. Samim tim što si ti to rekla kao moja drugarica, to ima težinu i ti ćeš... A nema težinu, šta ti rekla za mene da imaš šest različitih bolesti? Ja sam rekla da se priča po kući, to svi govore, uvek navode kurije u oči, navode kožne probleme i navode probleme sa kostom. To su tri, daj, ja, Bio i Fran i Anđela su bili tu. Ja sam je zapitkivao, ona mi je rekla, nemoj Đedoviću da izvlačiš iz mene, neću nikad ništa reći. Neću ti ništa reći, da, to je... E, a sad je došla za sto i rekla si prostitutka. Da, pritom, u svači... A meni rekla tako, onda kad smo pričali... Hoće da te uvredi, možda ti kaže ološu, tako je. Da ti kaže kurvo, da ti kaže kurvo, da ti kaže kažem, zašto baš prostitutko svoje rade drugarice? Zato sam ja rekao da je after devojka. Zato što sam ja čula što ovdje iznosili neki ljudi. Ajde, Grujo, reseri ti, lebati. Ti si čula, a ti me poznaješ. Kako možeš da vidiš što je ona after devojka u reality, a znate se pet godina. Vidi, izvini, ona je prva došla za mene, rekao da trebam neke bolesti, ona kaže što mene drugarice ne mi kupaće. Da, i kao ti si to čula, a ona mu ga poznaje. Ja si tu što ja sad to. Ja se slažem da nije lepo to što ona rekao. Ne, uopšte nije lepo, veruj mi. Živimo ovdje svi zajedno. Na osnovu tuđih ovdje izvršte neki drugi ljudi koji su iznosili neke stvari i mišljenja, ja sam imala pravo to da kažem. Da, nije u tome problem, nego ti ja kažem, što joj ne reče ološu, klošarko, smradu, nešto toga, tako direkt, prvo pa muško u prostitutku. Što ona ne reče nešto drugo njemu nego mene da se... A da li sam ja rekla tebi da li je rekla njima ili sam
rekla tvoja devojka? Pa i ona mene zna, pa je iznala takve stvari. Ali i ona i ja stvari. Smo bliski da sam i ja neke stvari. Zašto ona ima potrebu? Ako je moja drugarica Miša, nebitno da šta... Znači ti, Krujo, bolje znaš šta Sonja radi od njega. Kada ti se rekla? A, ti se sve, ja nisam ja. Htjela da pokrenem sada. Ja njoj pričao nešto, to sam sad rekao. Njoj pričao. To sam sad rekao. Sandra, sam rekao da sam ja njoj pričao nešto. Kako ti je logičnije da ona tebi pričao o Sanji koja je njena najbolja prijatelja? Ne znam što je logičnije, ja sam rekao što sam ja rekao. A ne osoba koja me je prvi put videla 6. septembra da priča da ona zna zašto ti pričaš da je after devojka jer ti mima rekao. Ona mene kad je bilo neko povezivanje, kad su mene tu muškarci vređali u raspravu, on je meni rekao: zanima me tvoje druženje sa Sanjom, zato što ja znam neke stvari, tako. Da li ti imaš veze? A možeš ti da misliš kako znaš ti Sanju? Tako da... Jesi se ti zaprepasila kad si čula tako? Ljudi, brate, ili to su žurke... Ne, ne, ne. Da, ja znam šta rade. Također. Čime se bave, ja ne kapiram ovo, kako to druženje, ono ne znam. Ima Sanju kod Gruje da kažeš... Ne Gruje, ja je 5 godina... Naravno, ja sam rekla, ona je moja drugarica, ja... Nemoj to pričati, istinski. Ja znam da nije radila takve stvari, samim tim, ako je ona nešto kao ja njena drugarica, šta bi ispalo, razumeš? Pa šta je ispalo sad, kada si je nazvala da je... Idu mi na kurac. Pa jebi ga, ona je rekla za mene da ja imam neke bolesti. I rekla je sad, potvrdila da imaš. 6 bole, nije potvrdila. Rekla je da ja imam kožu, tri je navjela, kožu, kurje oko i razum sa treće. Rekla je 6 bolesti ima, to je... Da, imam kurje oko, da nozeš ili šta je to, neka bolest. Kakve su odigene, ovo su takvi retardi. E, meni ovo možda, ja bih je samo zamolila da dalje, kad se svađa sa drugim ljudima, da mene ne prolazi kroz to. Neko da ne iznosi ovdje laži, izmišljotine o meni. Pogrešan način. Pokušavaš da je braniš i da se guraš u njega. Ne, pa ne, mogu ja da dobijem. E, izvoli, Sanja, majke, tijede, reći. Ajde, ovi mutavi da učute, da objasnim od početka. Šta je pravi? Koji mutavi da učute? Ti, na primjer. Ma, nabijem te na kurac, bre, ja te... Za početak. U stvari, kurve ne jebe. Ovako, pod broj jedan. Danas, dok je bio razgovor o higijeni. Mima, kad smo pričali u papu onda, nije bilo ništa vas, dve niste bilo loše. Ja sam je tako odspitivao, dakle, znamo, kad mi je rekla za ono, znaš, tako smo daskali i škole, da. Pustiš, da, i ja sam i onda pitao, dakle si ti, Sanja, znate, jeste prodavale pruvete zajedno, jeste ovo, jeste ono, ne, ona, rekla i škole. Ja sam i onda ispitivao, odakle, pa gde jeste išle na more, jeste išle tamo, jeste išle vamo, onako pričao, pa da, intervjuisao sam Mimas, da, i Mimas mi je rekla, iz čista mira, na sva ta pitanja moja postavljena, naravno, kao profesionalnu deformaciju, imam, tako da, tad mi je rekla, Đedoviću, džaba, pokušavaš da izvučeš iz mene to nešto. To onda znači da nešto ima o meni da se izvuče, jel tako? Pa to ti, a onda je došla situacija u kojoj si optužena za prostituciju. Ja bih voljela da posle mog izlaganja ona otvori svoju dušu, lakše si ispriča sve o meni, jer ja to ne volim, nemoj da kažem. Sve što imaš da kažeš, slobodno kažeš. I da završimo tu temu. Pa ne, nego se da ti ispitiva upočeto ako može za tišinu. Došla je do situacije da sam ja rekla da se skladišti hrana. Znači ja sam odzvučena tako. Da se skladišti hrana u garderoberu. I da bi Gruje odmah skontao da pričamo o njemu, pitala je ko, ja sam rekla Gruje. Krenuli smo ka tamo. On je došao do garderobera, ja da se saknem da pokažem Jeffrey i on me udario. Ne, to je lažno. I rekao mi je kurvo jedna. Krenula rukom, ja sam mi pomerio ruku. Da, Jeffrey je bila tu kada me udario i videla je žena sve. Znači sve je zabeleženo. I rekao mi je kurvo jedna, nemoj da pipaš moju hranu da me ne zaraziš. Ja kažem sa čim da te zarazim, kaže on ima što je jednu bolest. Da, udario me s ove strane, ovako kako sam. Kala, mislim, tu ima kamera. Šta ne jebote, to svi kažu... Kako nisu činjenice? Stani, mogu da završim. Ma imaš nego sam te pitao, ti si prvi nju uvredio. Kurvo, da. I to, nemoj da mi diraš hranu, imaš zarazne bolesti, jel tako? Ne, rekao sam ti, skloni se od mene, nemoj mi se približavaš tu, skloni se 5 metara, da mi ne preneseš neću boleštine. Ajde, da se spominja cipili, da se boleštine, ovo. Ne, mislim da je hepatitis, ali to nije zarazna bolest koja se prenosi, to se dobro na temelju. O, kako se hepatitis? Ne, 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 ne,
Ali ka, ko se vada zalog? Mico, šta ti je? Da ima bilo ko ne bi bio zalog. Od odmah. Alo, bez budalašta, da ima bilo ko šta ne bi bio ovdje. Ovdje su zdravi ljudi, pičkava materna luda. Okej. Jebo nam, pa spati da mi jebo. Virusno, Stefane, ja jesam rekao da bežu 5 metara, da mi ne prenese takvu iz neki sifilis neki. Naravno da ne. Tanja! Viki, ako ti sedi za sto, nemoj se ubacuješ tako. Sedite ljudi za sto, šta radite? Čekajte da završi Sanja. Drveni advokat, ajde smiri se. Pričamo o vređanju. I on je nastavio tu da me vređa, došli smo do nećemo, do dnevnog boravka. I ja sam rekla, voditi računa o tvojoj djevojci, možda ne. Ne, rekla si, ona ima 6 bolesti, različno. Pa promenili smo temu, pričamo o uvrede. Kajem s ljubičarom, ti ne sviđa. Okej, Nenade, ajde, li imaš nešto, neki problem? Oh, yeah.